Несмотря на то, что падан брак временски, я ovde мрачен на стадионе Канишеве, ali je pao mrak i kada je u pitanju prvenstva Srpske lige, ja bih rekao, ima tu neke simbolike. Dubočica je danas došla sa samo 10 igrača, jedan veliki futbalski centar. Radnički nije uspao da izdrži trku sa favorizovanom ekipom. Danas je bilo 3-0, mada je rezultat u svemu najmanje bio bitan. Za nama je prvenstvo koje ne treba zaboraviti, ali treba izvlačiti pouke. Pa dobro, pravo ste, ova sezona, mučna sezona, je najzad završena. Mi smo pretrpeli tolike nepravde da više nećemo trošiti reči na to. Ljudi koji su bili sa nama znaju šta smo preživjeli. Ova današnja utakmica je rezultatski dobra. Međutim, čestitao bih protivniku, oni su smogli snage jer i oni su imali nepravde tokom ovog prvenstva. Smogli su snage da dođu ovde sa desetoricom i da izađu na teren. Mi smo dali 3 gola, međutim, ta brojčana nadmoćnost je možda trebala da urodi plodom sa još nekoliko golova. Imali smo dosta prilika. Čestitao bih igračima na današnjoj pobedi, međutim, tek ćemo da sumiramo rezultate.